snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobri ljudi. Dobro, evo, ovo je prvo kašnjenje u ovom novom ciklusu. A zašto? Znači, zaista nisam ja kriv, nego pretpostavljam da znate i sami, znači, da čim padne kiša u Beogradu, ceo grad je u kolapsu. To je sad, ajde, neću da duše grešim dušu, nije to samo do gradskih vlasti, to je nešto i do okolnosti. Znači, Beograd se širio kako se širio, često se nije širio planski, bio je rušen toliko puta. Tako da i nije čudo, znači ne može se očekivati da Beograd funkcioniše onako besprekorno kao neki drugi gradovi sličnih veličina. Ali naravno da nešto ima i do gradskih vlasti, koje i u ranijim izdanjima i ovom današnjem su takve da, eto, kao što ih iznenadi sneg u januara, tako ih iznenadi kiša u maju. Kiša, pazite, znači voda pada od ozgo, a ceo grad ono, kao da su pale bukagije od ozgo. Tako da, eto, ne zamerite na ovom kašljenju, ali evo sad počinjemo, znači, počinjemo sa emisijom Kontra Spin, odnosno Protiv zamajavanje, gde vas za mix pultom dočekuje Saša Ilić, a za... Ovo zvuči kao... Sad kao da počinjemo sastav Partizana. Saša Ilić, a za mikrofonom Mirek Zarković. Sad samo da proverim, da Saša Ilić Zvezdaš ili Partizanovac? Partizana, znači prijamo, pošto Saša Ilić, ja sve tegu, još uvijek se uhodavamo, vidim da mu prija ovo poređenje. Sad mi plan pamet. Znači, za mixpultom Saša Ilić, za mikrofonom Miroslav Zarković, a za ekranom NATO, Petar Pavel. Prva vest koju obrađujemo danas, znači znati sami da se ova emisija bavi lažima, prevarama, odmanama, budalaštinama koje pokušavaju da proture kao neke mudrosti. U stručnom žargonu to sad kaže spinovanje, znači sve ono čime od nas običnih smrtnika, oni neobični smrtnici, to je društveni i politički moćnici, pokušavaju da sakriju istinu, kako pokušavaju da nas navedu na pogrešan trag i slično, što se nekada na izvornom srpskom moglo nazvati zamajavanjem, danas se na ovom novosrpskom koje je mešavina ko zna koliko jezika, kad kažem novosrpskom, mislim, ne mislim na ovaj koji govori. Već se našao neko da mene optuže spinovanje. Izgovori, te kiša, te visoka trava, te lopta okrugla, ccc, pa jeste, pa da, e pa moram ja malo da spinem, pravu ste. Slušalac Nikola pravilno prozreo moj namer. Šalim se, nisam stvarno je kolaps u gradu, nisam ovo rekao samo da bih se pravdao, nego čisto i vas da obavestim, poštovani slušalci, ako negde nameravate da krenete, znači baš i kolaps u gradu Beogradu još uvek, pogotovo na ovim linijama koje zavise od struje, znači trolejbus i tramvaj. Gde god su trolejbus i tramvaj, otprilike neka su zakrčenja, jer autobus negde može da zaobiđe slično, a ovi šta će mučiti na ruti su na kojoj su, na mrdnu tramvaj pogotovo. Tako da se vratim, znači, na spinovanje i zamajavanje, kažem, nekada se to zvalo zamajavanje, danas spinovanje, i evo šta je prva vest koju ćemo da obradimo, koja, znači kako, u srećnije vremena, evo sad da kažem dokle su nas doveli s ovim spinovanjima i slično, u srećnije vremena ovo ne bi ni bila vest. Sad ćemo pročitati, znači, od nedavno, evo, otprilike od pre sat vremena je vest, možda mnogi među vama nisu videli, Tanjugova, inače, ja je čitam sa sajta B92 koji je našao za shodno odmah da je okači među udarne vesti. Čelnik NATO, dve tačke, Rusi poštuju samo moć. Kaže ovako Brisel. Predsednik Vojnog komiteta NATO, Petar Pavel, rekao je da nedavno ponašanje i postupci Rusije pokazuju da lideri te zemlje poštuju samo moć. Pa onda citat. Kremlj smatra slabošću liberalni pristup, demokratski pristup, razgovor i kompromis, istakao je Pavel, koji je inače general češke vojske, u intervju u radiju Slobodna Evropa prenosi Associated Press. Pavel je naveo da, sve dok Rusi budu imali takav stav, NATO mora da pokazuje rešenost da deluje kad god je to potrebno. Prema njegovim rečima,
SAD i njihovi saveznici žele da, bez provociranja Moskve, pokažu da su spremni i voljni da deluju ako moraju. Američka agencija podsjeća da je NATO, posle ruske aneksije Krima 2014. otpočeo najveće jačanje svoje kolektivne odbrane posle hladnog rata. E ovako. Prvo da se malo zasmejemo. Kaže, prema njegovim rečima, SAD i njihovi saveznici žele da, bez provociranja Moskve, pokažu da su spremni i voljni da deluju ako moraju. Pozdravio vas Sakašvili. Tako su Sakašvili u 2008. SAD i njihovi saveznici obećavali da samo da on napadne rusku vojsku u Gruziji, nikakav problem, oni će da mu utrču pomoć. I šta se desilo? Popio nokaut u roku od 3 dana? Naravno da će popio nokaut u roku od 3 dana. Da je bila pregažena njihova vojska koja naprosto ne može se meriti sa ruskom vojskom, niti je bila motivisana. Znači, je inače značajno slabija od ruske vojske, naravno da nije bilo motivisano da strlja u rat koji, ova, koji ovaj psihopata po svakom cenu želeo da isforsira. I naravno, kako su na to uzvratili SAD i njihovi saveznici koji su prvenstveno i bili gurnuli se ako slidi to, tako što su ga pustili da strada. Nije on stradao koliko je trebalo, nego jednoga sad je gubernator u Ukrajini, inače ne znala, znate. Guverner, u stvari, ne gubernator, mislim se tako zove. Guverner Odese. Znači on kao strani državljanin je guverner Odese. I onda dolazimo na sledeću državu u kojoj su SAD i njihovi saveznici pokazali da su spremni i voljni da deluju ako moraju, a to je Ukrajina. Ukrajinu su nahuškali u prevrat, u građanski rat, u haos i bezakonje. A onda kada se dogodilo prisjedinjenje Krima Rusi, koje vidimo Zapad dalje naziva aneksijom, znači čisto jedno objašnjenje za Zapad, aneksija je ono što su recimo Austrijanci uradili, Austrougari što su uradili Bosni i Hercegovini. Aneksija je ono što su Francuzi uradili Alzasu i Loreni i tako dalje i tako dalje. To su aneksije, kad odvodite pa prepoje nešto onako na silu, bez da ikog pitaju. A ovamo nije, znači na Krimu se dogodio referendum. Znači u državi koja se potpuno bila raspala, znači Ukrajina se februara 2014. raspala, jer je legalno izabrana vlast oterana, a vlast u državi, odnosno u jednom delu države, su preoteli uličari koji od samog početka, znači kako su zauzeli vodeće ustanove u prestonici Kijevu, pokazali su spremnost da ne poštuju niti jedan jedini zakon države Ukrajine, pa ni ustav. U takvim okolnostima, kada pritom su, znači, s polja bili organizovani, potpomognuti, nahuškani, za što postoji očigledan dokaz. Višemesečnim demonstracijama, čuvenom Majdanu, zloglasnom Majdanu, su prisustvovali i na njemu učestvovali kao govornici i kao huškači strani državljani, Catherine Ashton u tom trenutku ministarka praktično za spoljne poslove Europske unije, John McCain, senator američki, kongresmen, šta li je, stalno brkan ta dva, ne zamerite. Šikorski, Radoslav Šikorski, koji je bio u tom trenutku ministar spoljnih poslova Poljski, i tako dalje, i tako dalje. Ne pamti se, znači, koliko je meni poznato, ne postoji primjer u istoriji da su strane diplomate učestvovale na mitinzima protiv protiv neke vlasti u toj državi. Koliko je meni poznato, toga nikad nije bilo. Pre nekoliko godina je jedna funkcionerka, aktivistkinja više, članica Ujedinjenih nacija i oficir Ujedinjenih nacija, je učestvovala na protestima u Izraelu, ne protiv okupacije Gaze, nego protiv, ja koliko sećam, rušenja kuća. To je sad, evo, pošto je sad ova vest, pa ne mogu se, nisam imao vremena da se pripremim, ali probat ću, ako se setim sutra, recimo, da vam prekopam. Mislim da bi to bilo 2012. protiv rušenja kuća u pojasu Gaze. Znači, to nije bio protest protiv vlade izraelske. Niti protiv države Izraela, ne. Nego protest protiv rušenja kuća. Ona koja je oficir Ujedinjenih nacija, ona je, ako me sećanje dobro služi, ona je Kanađanka. Ali, kažem, sve ću to proveriti.
Ona učestvovala na tom protestu. Naravno da je bila zamoljena da napusti Izrael. Znači, takve stvari, da neko koje, znači ona nije bila diplomata i ona nije učestvovala na antivladinom protestu, ali znači takve stvari, da strane diplomate učestvuju na antivladinim protestima u nekoj državi, to se nikada nije dogodilo do 2013-14. I Ukrajine. Ima i dana. To je dokaz da već tada predsednik znate na koju mislim, predsednik nije sad Lukašenko mi glavi, a nije Luka, znam da nije Lukašenko, sretiću se tokom emisije, ne zamerite, bukvalno mi stao mozak na vrh mi jezika, sad ne mogu da ga setim. Znači, kada je već predsednik i njegova vlast, kad su već napustili, još uvijek su bili, još nisu napustili, bili u Ukrajinu, ali je samo ta činjenica da su se McCain, Šikorski i Eštonova šetkali tamo i učestvovali, predvodili demonstracije. Viktorija Nuland, izvinjam se, nju sam zaboravio, znači, zamenica državnog sekretara za pitanje Evrope i Evrazije. Znači, jedno od najviše pozicioniranih osoba u administraciji, drugoj administraciji američkog predsednika Baracka Obame. To je Viktorija Nuland, koja je tamo čak delila hranu demonstrantima. Ne samo da držala govore i huškala ih da se tuku i pucaju na policiju, nego ih je čak i hranila. Janukovič. Seti se, Viktor Janukovič. Znači, u tom trenutku Janukovič još uvek nije bio napustio zemlju, ali očigledno da već nije imao kontrolu nad Ukrajinom. Kada nije mogao ništa, ovima koji su dolazili i na antivladenim protestima uzimali učešće, strane diplomate, držali govore i šta sve ne. Znači, to se u zemlji Srbiji 90-ih nije dogodilo. Onako se svašta dešavalo, onoliko stvari. Koliki su sve međunarodni običaji i zakoni prekršeni, što na Srbima i u Srpskoj krajini, što na Srbima u Republici Srpskoj, što nad nama ovde u Srbiji. Ali se ovo nikad nije desilo. Što se desilo na Majdanu. Znači, gde ćete veći dokaz da i iza ukrajinskog prevrata stoji Zapad. I kad se onda dogodilo nešto što oni opisuju kao aneksiju Krima, kako su reagovali? Su bili, što bi rekao Petar Pavele, da li su pokazali da su spremni i voljni da deluju ako moraju? Naravno da ne. Istog časa su odustali od prijema Ukrajine u NATO. Istog časa. Toliko njihovo ispremnost. Pa da smemo još malo. Pazite, general češke vojske, znači, svaka čast Česima, nekima među Česima koji se svaki godine 17. februara sete da protestuju protiv nezavisnosti Kosove, nakazne Kosove, terorističke države, kvazi države. Znači, svaka čast takvim Česima. Svaka čast onim Česima koji su onomad izludali, isprovocirali Madeleine Albright da pokaže svoje pravo lice, kao što ga je pokazala već milion puta, kad je rekla ono disgusting Srbi, odvratni Srbi. Znači, svaka čast Česima, ali zaista general češke vojske da preti Rusiji, pa to je potpuno, znači, nebo je palo dole, a zemlja se popela gore. Znači, sve je naopačke kada general češke vojske preti ruskoj vojsci. I pazite još, general češke vojske koji ne da preti ruskoj vojsci, bože, ruskoj državi, nego general češke vojske koji za Ruse kaže, oni poštuju samo moć, u smislu nadmoć, u smislu kao samo silu. To je inače jedan od onih najčešćih uvredljivih stereotipa na račun Rusa kao zapadnjaci. Jako često inače to izgovaraju, baš iz ovog mog iskustva. Kaže, ne, Rusi nisu oni loš narod, ali oni vole da ih neko bičuje. Znači, ovo je na tom nivou. Znači, jedna rasistička, šovinistička, grozna izjava. Doduše, tiče se lidera te zemlje, ne samo, ne Rusa kao Rusa. Ali svejedno, oni su zvanični, zakoniti predstavnici ruskog naroda i ruske države, ovi lideri koje pominje Petar Pavel. Sad kaže Petar Pavel, Kremlj smatra slabošću liberalni pristup, demokratski pristup, razgovore i kompromis. Pazite, to izjavljuje general češke vojske koji je visoki funkcioner, tačnije predsednik Vojnog komiteta NATO-a. A
kad je pa NATO poštovao bilo kakav pristup osim nasilnog pristupa kad mu odgovara? Kad je NATO poštovao demokratski pristup? Kad je NATO poštovao razgovor i kompromis? Da li, na primjer, 98. kad su nastali da bombarduju? Pa ih je general Zoran Milanović kao pukovnik tada, kao naš vojni ataše, odnosno, kako i sam kaže, špijun u Briselu, kad je preko Pjera Binela dobio planove, javio Beogradu, pa je Beograd na vreme posklanjao naoružanje i opremu. Znači, u oktobru 98. je bilo planirano da NATO izvrši blitzkrieg, brišući napad, da u roku 3 dana zauzme celu Srbiju. I Zoran Milanović je saznao za taj napad, javio je Beogradu, kad je NATO krenuo iz viđenje, vidio da su svi položaji promenjeni i da svi njihovi obavešteni podatelji su pali u vodu i onda su odustali. Pa su onda prešli na mrcvarenje sa misijom Williama Walkera i tako dalje i tako dalje, i sa Račkom, onda su se setili, napravili, izrežirali navodni pokolj u Račku da bi nas ponovo bombardovali onda u martu 99. sledeće godine. A prvobitno je bilo planirano da nas bombarduju, odnosno okupiraju u oktobru 98. I do toga nije došlo, kažem, samo zbog toga što je Zoran Milanović sprečio to, znači, tako što je saznao tajne planove za to, za tu akciju. To je NATO i NATO liberalni pristup, demokratski pristup, razgovor i kompromis. Znači, probali da nas bombarduju oktobra 98. Izjelovilo im se to, aha, dobro, onda, pošto nisu mogli tako, onda su preuzeli drugi pristup. Ima da isprovociraju sukobe Šiptara i Srba na Kosovu i onda će da reaguju. Kako će to da urade? Da isprovociraju tako što će da izražiraju masakr narodni. Znači, to je vest, evo, od koliko dva pasusa ne bude. Znači, šta, kamo sreće, kažem, da živimo u vremenima kada ovako nešto ne bilo vest. Predsednik Vojnog komiteta NATO, Petar Pavel, je inače potpuno nebitna osoba. On može da bude predsednik predsedništva Vojnog komiteta NATO. On se ništa ne pita u NATO. Znači, više se u NATO pita četvrti zamenik kafe kuvarice u Pentagonu, nego predsednik Vojnog komiteta NATO, zašto je Petar Pavel. Znači, to toliko o njihovom liberalnom pristupu, demokratskom pristupu, razgovorima i kompromisu. To potvrđuju i depeše Wikileaksa, inače. Sve koje se tiču NATO-a, odnosa prema njihovim, kako vole da kažu, evropskim partnerima i tako dalje i tako dalje. Znači, kamo sreće da živimo u vreme u kojem ovo ne bi niko prenao. A sad ovde kod nas, Tanjug, pa je onda BDSL, pa ko zna ko će još sve da prenosi, samo zbog toga što, Bože, kada radio Slobodna Evropa, ono zlo od radija, kada oni s nekim uradi intervju, to valjda ovi mučenici ovde moraju da prenose i da ne, to prenose nekritički, bar da prenesu onako sa jasnom ogradom, sa ponekim pojašnjenjem zašto je ovo uvredljivo, zašto je ovo lažno, zašto je ovo neutemeljeno, ne. Neverovatno. Raspričao sam se malo više nego što sam planirao, pa onda idemo najpre na muzičku pauzu. Pa se čujemo ponovo sa čovekom kome je do sada bilo po prethodne dve emisije uskraćena pažnja. I on se to malo kao pobunio i evo već danas uleće u program. Ivica Dačić. Čujemo se ponovo za nekoliko minuta sa Ivicom Dačićem, znači ne čujemo se, hvala Bogu, s njim, nego ćemo o njemu pričati. Ovo je emisija, samo želim da postim, Kontraspin, ono su partner za majavanje, vi ste na streamovima i talasima Snage naroda. Čujemo se za nekoliko minuta. Dobro došli nazad u emisiju Kontra Spin, odnosno Protiv zamajavanje. Samo da, pre nego što pređemo na sledeću temu, da odgovorim imenja Kumići. Kaže, kako, pita me kako komentarišem zadnje vesti, da danas NATO ima više vojnika raspoređenih oko granice Rusije nego što je to bilo u ratu 40-ih. Da li to miriše da će se njihov eventualni napad završiti negde na Atlantiku kad ih ruski međed počera? Pa ja moram da kažem da nisam nikakav stručnjak za vojna pitanja, ali mislim da se ponešto razumem u kulturu, u običaje, način razmišljanja i
A onako što kažu, mogu logički da posmatram i mislim da je ovo najopasniji protivnik ikada s kojim se suočavala Rusija, samim tim i čovečanstvo. Ne samo što su oni, neće se to završiti tako lako. Treba imati u vidu da je NATO, odnosno Amerika, sposobna da razori kompletno čovečanstvo, da uništi, da naprosto izbriše iz postojanja celu ljudsku rasu. Naravno da su to mogućnosti i Rusi i Kinezi, na primjer. Ali poznajući i Rusi i Kineze, znajući i posmatrajući njihove poteze u istoriji, nema se razloga da očekujemo da bi Rusi ili Kinezi uradili ništa tako. Od njih bi se pre možda očekivalo da čak i da je pitanje da li da žrtvuju, da li da spasu sebe, odnosno da sa sobom u propast povedu i neprijatelja, ili da oćute i da izginu, oni bi, ja pretpostavljam, oćutili i izginu. Zapadne. Ne bi časa časlija da u nekom porazu sa sobom povuku i ostatak ljudske rase. I mislim da o tome mora da se vodi računa. Oni su, ako ni zbog čega drugog, ono zbog toga, ubedljivo najopasniji. To bi možda uradio li i nacisti. Mada opet to veliko pitanje. 45. možda bi nacisti to uradili, da su imali nuklearno oružje koje može da uništi čovečanstvo. Ali nisu. Ovi imaju. Napravili su ga da bi mogli da ratuju sa Sovjetskim savezom, odnosno Rusijom. Odnosno da bi... To je ja sam već pomenuo taj dokumentarac, čini mi se i knjigu Olivera Stona, prećutana istorija Sjedinjenih Država, The Untold History of the United States, i tu je cijela, naravno, jedna epizoda, u deset epizoda je taj dokumentarni serijal izdat, a cijela jedna epizoda je posvećena atomskoj bombi. Atomskim bombama, stvari koje su bačene na Hirošimu i Nagasaki, i šta im je sve prehodilo i zašto su zapravo bačene. Naravno da nema nikakve veze s mozgom, zvanična verzija po kojoj su oni, eto, tim nuklearnim bombama završili rat i natrli Japane kapitulaciju i time sprečili ogromno krvoproliće koje bi odnelo 1,5 miliona života da se Japan osvajao kopnenom ofanzivom. Odnosno, invazijom. Ovom, Bože, iskrcavanjem. Pa onda kopnenom ofanzivom. To je vrlo ubedljivo pokazano u tom dokumentarcu, najpre da su prve procene govorile ne o 1,5 miliona, nego o 50.000, Japan je već bio na kolenima, znači o 50.000 mrtvih u celoj operaciji. Sam Truman, tadašnji predsednik Amerike, Harry Truman, koji je i donao, potpisao naredbu da se izruče te nuklearne bombe, atomske bombe u stvari. Sam Truman je na početku pričao o procenama da 50.000 će biti stradalih u iskrcavanju, u invaziji kopnenoj na odnosno pomorskoj, u iskrcavanju na japanska zauzimanje japanskih ostrava. Znači, te priče kako su oni kao bacili bombe da bi sprečili veće krvoproliće, nisu tačne, zašto tog većeg krvoprolića ne bi bilo. Pod dva, najbitna stvar, Japan nije kapitulirao zbog nuklearnih, odnosno atomskih bombi. Japan je kapitulirao zbog debakla koji im je nanela Crvena armija kad je stupila u ratno stanje sa njima tek u početkom avgusta 45. Znači, do avgusta 45. Sovjetski savez i Japan uopšte nisu u ratnom stanju. 9. avgusta 45. Sovjetski savez objavljuje rat Japanu i prave pokolj, znači, nad elitnim, najjačim jedinicama japanske vojske u Mandžuri. Koliko se sećam podatka, 1,600,000 japanskih vojnika je u nekom ekspresnom roku, na primjer, od dve nedelje, što zarobljeno, što pobijeno od strane Crvene armije. To je razlog, to u memoarima navode japanski generali, to je bio razlog njihove kapitulacije. Oni su toliko bili razoreni do tadašnjim bombardovanjima, a nisu ni mogli da pretpostave šta je bačeno na njih, da oni nisu ni bili svesni da je na njih bačeno najsmrtonosnije oružje koje je čovek ikada napravio, nuklearne bombe. Znači,
Zašto je onda, ako sad imamo to u vidu da znači Amerikanci nisu bacili nuklearne i atomske bombe da bi zbog Japana, zašto su bacili? Da bi uplašili Staljina. Da bi uplašili Josipa Visarionovića i natrali ga da se povuče iz Evrope. Znači da ne poštuje, znači terali su ga protivno, on je napravio sa Rooseveltom dogovor o tome gde će da, kako će se deli, i sa Čečilom je napravio dogovor o tome kako će se deli Evropa na istočnu i zapadnu sferu uticaja, i oni su posle halapljivi postali, naravno, kakvi već jesu, pod uticajem Čečila. Znači, čim je umro Roosevelt, pod Čečilovim uticajem, on i Truman vrše pritisak na Staljina da se potpuno povuče iz Evrope, da napusti tu istočnu sferu uticaja, i da bi ga uplašili, bacaju atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. Naravno, Staljin ko Staljini nije se uplašio i Sovjetski savez nije ustuknuo. Do 49. dok Sovjetski savez nije napravio bombu. Tih 3 godine, kažem. Pentagon je po nalogu Bele kuće, na primer, 10 puta godišnje su pravili moguće scenarije napada na Sovjetski, razbijanje Sovjetskog saveza. Znači, sve se sastojalo, uglavnom su se ti planovi sastojali u tri etape. Prva je posticanje unutrašnjih sukoba u Sovjetskom savezu, računali su na pribaltičke republike, muslimane, i ono da ih okrenu protiv Rusije, protiv Rusa. Druga faza, znači, bacanje između, procenjeno je bilo da bi za ozbiljnije uzdrmavanje Crvene armije bilo potrebno između 30 i 120 nuklearnih udara po Sovjetskom savezu. Tako su, znači, ozbiljno. I nikada nisu uradili to zato što nisu imali dovoljno nuklearnih bombi, ni u jednom trenutku. Znači, su procene bile da bi za, ne za potpunu neutralizaciju, ali za delimičnu neutralizaciju Crvene armije bile potrebne 30 do 120 nuklearnih bombi, a toliko nisu imali. I treća faza je bila, znači, fizička okupacija Sovjetskog saveza, tako što bi na njih poslali tamo, naravno, ne bi svoje vojnike slali na tu radioaktivnu zemlju onda, nego Poljake, Čehe, Petra Pavela, malo prepomenuto, njegove pretke i slično. S takvima kad imate posla, njima zaista ništa nije ispod časti ili ispod ljudskosti da urade, ne verujem da će se ovo tako lako završiti. Oni su zaista u stanju da unište celu planetu. Pokazali su već koliko puta da im ništa ne znače ljudski životi, osim njihovih samih. Tako da, eto, to je odgovor bio imenja Kumići, koji sad ima za mene novu zagonetku. Dok sam ja objašnjavao ovu, on je meni poslao poruku, kaže: Dačić, 2. razumeo sam Vučićevu poruku, slažem se da nam je potrebna borbena vlada. Pričao sam juče o toj borbenoj vladi, možemo da budemo sigurni da će biti sve samo neborbena. Kod Vučića je, kao i kod Ilije Čvorovića, u njegovom svetu postoji jedno sveto pravilo. Sve je suprotno od onoga što izgleda jeste. Znači, kada on kaže da će praviti borbenu vladu, znajte da će to biti najkukavičkija vlada ikada. Ako uopšte može da bude kukavičkija od ove njegove prethodne, ili od one Dačićeve prethodne, ili od one Tadićeve, to je Mirko Cvetkovićeve prethodne. Znači, kukavice do kukavice. E, tako sam ja razumeo tu najavu njihove borbene vlade. Međutim, ja Ivici Dačiću moram da priznam jednu stvar. Njegov hedonizam je sve prožimajući. Znači, nove idiotske izjave Aleksandra Vučića, kako će on od 5 ujutru da prima građane i šta je znam, ono, ali redovno on glumi nekog vrednog i žrtvovanog jadnička. Znači, kad su Dačića pitali da prokomentariše, to rekao je da bi mu više odgovaralo kada bi sastanci sa strankama bili od ponoći pa do 5 ujutru. Znači, da opet, drugo, kad ga vidite, Dačića sa onako podočnjacima, onako neispavanog, znači, jasno da čovjek diplomatiju uglavnom obavlja onako neka zla doba noći po kafanama i slično. Gde će, jel tako, pa srpska diplomatija pa da se odvija nego tamo, zna čovjek.
Tako da on je definitivno noćno biće, nije jutarnje. I ovaj njemu je taj Vučićev nenadano otkriveni protestantski mentalitet potpuno stran. Dačić čovjek voli da ostane da banči, voli da odspava, posle lepo da se odmori kao čovjek, a ne samo da radi. Tako da počinjemo eto tu za Dačićem da mu odamo dužno priznanje što barem ima duha. Znači on je jednak zlikovac i veleizdajnik koliko je Aleksandar Vučić, ali barem ima duha. E sad kaže ovako. Tanjugova vest, današnja od danas popodne, kaže predsednik SPS-a Ivica Dačić, danas je 25. maj, evo vratit ćemo se. Idemo, kaže ovako, predsednik SPS-a Ivica Dačić izjavio je da je razumeo jučerašnju poruku premijera Srbije i da je saglasan s tim da je Srbiji potrebna borbena vlada. Pa ste sad, kad još i Dačić saglasan, onda znate da to neće biti bio odborbe. Dačić je odgovarajući na pitanja novinara u vladi Srbije rekao i da će predstavnici koalicije SPS-JS, znači pošto im je oto da se postavimo svi Vučić penzionere, znači sad su u toj koaliciji samo SPS i Jedinstvena Srbija, prihvatiti premijerov poziv na razgovore o formiranju nove vlade i ponovio da je za budućnost Srbije prema njegovom mišljenju najbolja politička opcija da se saradnja tih stranaka i SNS-a nastavi. Za Srbiju dobro da on ostane u vlasti. Lider SPS je dodao i da je važno da se saradnja bazira ne na tome ko šta nudi i ko šta traži, već oko saglasnosti u vezi sa 10 tačaka budućeg rada nove vlade. Što baš 10? Ukoliko smo saglasni sa tim i premijer sa profilom naše koalicije, mislim da tu nema dileme, rekao je Dačić i poručio da je za Srbiju važno da u naredne 4 godine ide krupnim koracima napred kako bi nadoknadila sve što je propustila prethodnih godina. Dačić se iznašalio, rekavši da bi za razliku od premijera njemu više odgovaralo kada bi sastali se sa strankama bili od ponoći do 5 ujutru. E sad. Evo ovako. Ako Dačić uđe u vladu, za čije babe zdravlje su onda bili izbori? Prvo da vidimo da li je, da, ono što sam juče načeo tu temu. Setimo se da je Aleksandar Vučić, ljubi ga Angelina, pričao da raspisuje izbore kako bi obezbedio novu četvorogodišnju stabilnost. Valjda je i njemu tako mudrom jasno da je danas nestabilniji nego pre izbora. Ima manje poslanika, više stranaka u parlamentu, mnogo manje može da kontroliše šta je znam. U krajnjem slučaju nema preko 50%. Znači, ne može sam da pravi vlast. Znači, po dva. S obzirom na to šta je imao pre izbora, nije nikakvu potrebu imao za izborima. Ako bude Dačić ja uzeo ovu vlast, ponovo, stvarno da, za čije babe zdravlje su raspisane bili izbori? Mislim, ne da je neka šteta od izbora. Kažem. Nema ni koristi, ali nema ni neke štete. Zamajavamo se malo, zaluđujemo se. Ali evo da pitamo čovjeka. Što je raspisivo izbore? Ako pak ne uzme Dačića, ali uzme, na primjer, napravi sa Čedom Jovanovićem, onda bi sasvim bilo opravdano to njegova odluka da raspiše izbore, zašto Čedomir Jovanović u prethodnom sazivu uopšte nije bio u parlamentu. Njegova LDP, Liberalna demokratska partija, nije prešla cenzus na onim prethodnim izborima 2014. E sad, u tom slučaju kažemo da bi izbori bili opravdani, ali onda svaki jedan glasač SPS-a obavezan je prema sebi, precima i potomcima, da se pogleda u ogledalo i da se zapita šta on sad treba da radi kad je svoj glas dao stranci koja je i izbore raspisala ne bili ugurala Čedomira Jovanovića u parlament i onda s njim napravila koaliciju. A onda će to ispasti kao glavna svrha ovih tek održanih izbora. Toliko od mene na tu temu. Idemo sada na još jednu muzičku pauzu, pa se posle polako čujemo da završavamo emisiju. Emisija koja se zove Kontraspin, onda su Partizan za majavanje. Čujemo se ponovo za nekoliko minuta.
Prelepa pesma Oj Tanje Večer u izvođenju Pelageje, jedna od mojih miljenica, znate i sami već. Ruska, mislim da je narodna pesma ili dovoljno je već dugovečna da se smatra narodnom. A, pesma, inače, za one koji vole sport, znaju ko je Fjodor Emeljanenko, najbolji borac u istoriji borilačkih veština, pa i onih mešovitih borilačkih veština kao najsloženijih. E, recimo, oni uz ovu pesmu, doduše u izvođenju svog sveštenika, svog duhovnika, uz ovu pesmu izlazio na ring. A sad, koliko su domaći, vraćamo se na našu temu, znači vi ste u emisiji Kontraspin, odnosno Protiv zamajavanje. Koliko su domaći mediji
različiti se od ljudskosti i pristojnosti. Evo jedan primer. Današnja vest od 2 sata prenose je iz Kurira na sajtu B92. Ja nisam danas dograbio Kurir ruke, tako da moguće da je i oprema članka i tamo. Kaže ovako, ovo se prvi put dogodilo, dve tačke, srpska glumica zapalila cigaretu usred emisije, zapeta, oduševiće vas razlog. To kaže naslov, da kaže ovako. A tekst ide. Glumica Radmila Živković bila je velika prijateljica, ali i kuma nedavno preminulog glumca Bate Živojinovića. Gostujući u jednoj domaćoj emisiji otkrila neke detalje o glumcu, ali i iznenadila sve kada je zapalila cigaretu usred emisije. To se dogodilo prvi put, ali voditelj joj nije zamerio jer je razlog takvog postupka opravdan. Pre nego što je zapalila, Radmila je rekla: ovu cigaretu pali mom bati. Neka ova cigareta izgori do kraja, a bata neće izgoriti nikada. Sad se vraćam na naslov, sad kad znate zašto je Radmila Živković zapalila cigaretu, kaže srpska glumica zapalila cigaretu, oduševit će vas razlog. Pa od kad je smrt nekoga rado za oduševljanje, po Bogu ljudi, znači da li razmišljaju uopšte kad daju ove naslove, da li im padne na pamet da pročitaju šta. Znači, naravno da oni nisu htjeli namerno da se izrugaju smrti Bate Živojinovića ili da to predstave na taj način, ali ovo je toliko jedan nesrećan izbor reči da prosto nemam reči. Njihov izbor reči je mene ostavio bez reči. Ono što mi isto takođe ostavilo bez reči, to je Florence Hartman. Bivša portparolka tužilaštva u Hagu, znači tužilaštva u Haškom tribunalu. Znači evo ovako, ceo Haški tribunal je jedno zločinačko leglo. Ali moja malenkost inače nikad tamo nije... kročila, ni kao novinar, ni kao običan smrtnik, ali oni koji jesu, koji su odlazili tamo što u posete, pa prenosili im i utiske tamošnjih zatvorenika, što pravnici koji su na ovaj ili onaj način bili upućeni, a neki učestvovali u slučajima, u Haškom tribunalu, svi do jednog kažu da je ubedljivo najneozbiljniji, najzlonamerniji, najproblematičniji deo Haškog tribunala upravo tužilaštva. Por paralelka tog tužilaštva je dugo bila Florence Hartman, koja kaže ovako. Idem sad na vest. Florence Hartman tvrdi da se bivši predsjednik SRJ i Srbije Slobodan Milošević sam trovao lekom rifampicin s ciljem da pogorša sebi i stanje da bi bio pušten da se brani sa slobode, a onda da bi pobegao za Rusiju. Artmanova je u intervju u hrvatskom nedeljniku Ekspres, koji prenose medije u regionu, rekla da se Milošević sam trovao, te da mu je lekove neko dostavio u ćeliju. Uzimajući ta lek, kako ona kaže, koji se koristi u lečenju lepre, Milošević je poništio djelovanje leka za visoki krvni pritisak od kojeg je patio. Od toga je lako mogao da umre, ali mu to nije bio cilj, već samo da pogorša stanje. Milošević je znao što uzima, jer je od tog leka urin plave boje i jasno je da je to morao da vidi, navela je. Prema njenim rečima, Miloševićeva strategija je bila da izbegne osuđujuću presudu da ne bi, kao neko ko je bio na čelu jedne zemlje, ostao u istoriji upamćen kao krivac za genocid. Florence Hartman bila je portparolka Haškog tribunala u vreme kada je glavna tužiteljka bila Carla Del Ponte. Haški tribunal ju je 2011. godine osudio na 7 dana zatvora zbog nepoštovanja suda, pošto je prethodno preinačio kaznu koju joj je izrekao od 7.000 evra. Nedavno je pažnja javnosti skrenula na sebe kada je bila uhapšena u oči izricanje presude Radovanu Karadžiću ispred zgrade tribunala u Hagu. Ovo nije prvi put, inače, da se ovakve sramotne teze plasiraju u našoj ili međunarodnoj javnosti, da je Milošević, Slobodan Milošević, sam sebe trovao lekom rifampicin. To je najpre pod jednu uvredljivo za mozak, pod dva uvredljivo za Slobodan Milošević, ono se sećanje na njega, ono se za bilo koga ko smatra da Slobodan Milošević nije takav likovac da mu treba narušavati zagrobni život ovakvim
ne znam, mislim, ne mogu da nađem pravu reč ovakvim grozotama koje izgovara Florence Hartman. Da li je, naravno da je Florence Hartman svesna i da zna koliko je nemoguće dostaviti nekome u ćeliju lekove i to redovno da mu dostavlja. A pogotovo je to nemoguće bilo učiniti Slobodanu Miloševiću koji je bio pod posebnim prismotrom. Pod tolikim prismotrom da je njegov, da je glavni čuvar na njegovom spratu, Irac, malo pre sam pomenuo depeše Wikileaksa, pa i u jednoj depeše i ovo pojašnjeno, da je detaljno, da je znači, prekršio sve običaje, a i zakone koji se tiču uređenja odnosa unutar jednog zatvora, da je on kao čuvar najintimnije detalje Miloševićeva svakodnevice prenosio američkom ambasadoru. Jer je američkog ambasadora zanimalo šta Milošević radi. Kad su videli da se to suđenje Miloševiću odmetnulo na stranu koju oni nisu predviđali, onda su tražili razlog toga, otkud sad da se on tako dobro brani, šta se to dešava. Oni su kopali po njegovoj svakodnevici i tu im je, mislim da se McFadden prezivao, ali opet kažem, ne držite me za reč. U depešama Wikileaksa to stoji. Znači, istrtljao je sve što je znao o Milošiću. Kad se čuje telefonom sa Mirom, kad spava, kad ustaje, kad se kupa, šta jede, šta čita, šta gleda, šta priča, šta njemu poverava, šta priča s drugim zatvornicima. To je toliko protiv običaja, a i zakona, toliko protiv ljudskosti, da je znači, kogod je pročito ti to izveštaj Wikileaksa, znači, izveštaj o tome šta je dotični McFadden raportirao ovima koji nikako ne bi smeli da znaju šta bilo ko zatvorenika, pa i Slobodan Milošević, radi tad i tad. Ili onda, ili onomad i onomad. Nikako. Znači, zatvorenici imaju pravo na intimu, a iz druge strane, iz bezbednostnih razloga. Čak i da se ne služite da zatvorenici imaju pravo na intimu, ali ako se o njihovoj svakodnevici sazna izvan zidina zatvorskih, onda to malo poništava svrhu zatvora. U krajnjem slučaju mogu da možda se organizuje pokušaj bekstva, neko spolja ko bi hteo da pomogne. Znači, u takvim uslovima je Slobodan Milošević tamnovao i proveo poslednje godine života. I sad Florence Hartman očekuje da poverujemo kako je u takvim uslovima neko njemu dostavlja lekove u ćeliju, a da to niko nije primetio. To je potpuno sumanuto šta Florence Hartman od danas očekuje da poverujemo. E sad, kad smo već kod bivših predsednika, rekao dotaći ću se i toga, 25. maj danas. Za one mlađe, koji možda ne znaju, to je, ili su smetnuli suma, čuli možda, ali nisu nikad doživjeli, jer je to zaista čudo jedinstveno na svetu bilo. Dok je zločinac Josip Broz bio živ, svakog 25. maja mu je cela Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, svih 22 miliona nesrećnika nas, bila dužna da mu čestita rođendan. To je bio praznik. To je bio neradan dan, ako sećamo, ili poluradan. Ne znam, još nisam bio radio tada, bio sam mali kad je on umro. Ali uglavnom, znači, svake godine za 25. maj se organizovao sled njemu u čast. Njemu se predavala štafeta na stadionu JNA, današnjem stadionu Partizana. Pa je sa tim sletovima nastavljeno i posle njegove smrti. Pa je prvi udar na zajedničku državu izveden od strane Slovenaca kada su u Mladini karikaturu bili štafete objavili. To je bio neviđen skandal. Da neko na naslovnoj strani objavi karikaturu štafete i da se uopšte odnosi prema štafeti u jednom nipodaštavajućem ili nedovoljno poštovajućem odnosu. Današnji dan treba da uđe u istoriju bezčašća, ovaj datum, ne današnji dan kao danas, nego znači taj običaj
da cela država od 22 miliona ljudi slavi rođendan svog predsednika, doživotnog predsednika, diktatora koji je zabranio sve ostale stranke. Taj običaj je naprosto bez premca. A cela planeta, zajedno sa ovdašnjim malograđanicima i izrodima i nesrbima, živi u ubeđenju da je Tito bio umeren čovjek, nesvrstan, maltene demokrata. Taj zlotvor koji je posejao sve ovo, čije su nepočinstva omogućila i ratovi, rezavanje i nemaštinu i sve ostalo. I prodor, ovoliki prodor NATO-a i Zapada na ovo područje. Znači, sve je to omogućila strahovlada Josipa Broza, čoveka koji je po nekim procenama, ja sam ne mogu da... Nisam istraživao to demanjeno, ali znam da te procene, koliko je meni poznato, nikada nisu poreknute. Znači, streljao u prvih 10 godina svoje vlasti, 45. do 55. do 200.000 ljudi samo u Srbiji. Znači, to je više nego što je stradalo ukupno u svim ratovima 90-ih. Na ovim prostorima. Taj zlotvor je organizovao na današnji dan svake godine sopstvenu rođendansku proslavu. U kojoj je moralo učestvovati cela država. I mi se tog balasta još nismo oslobodili. To je potpuno poražavajuće. On je umro pre 36 godina. Mi i dalje ne možemo da se oslobodimo titoizma. Hvala Bogu, bar ne pravimo više sletove u čast njegovog rođendana. Odnosno dana mladosti, kako su pokušali da prikriju činjenicu da slave njegov rođendan. Ali je porazno da mi i dalje kroz pogubnu prizmu jugoslovenstva posmatramo i Evropu, i Balkan, i okolne narode, pa čak i samo Srbiju. Olako pristajući na pokrajinizaciju Srbije u vidu Kosova i Metohije, odnosno Vojvodine. I tako dalje, i tako dalje. Sa Brozom i sećanjem na njegove zločine i njegovu diktatorsku prirodu režima, završavam ovu emisiju. Izvinjavam se, završit ćemo malo po letnijem tonu. Najpre, znači, Kancelarija vlade Srbije za Kosovo i Metohiju kaže sutra se nastavljaju briselski pregovori. To sutra, mislim, će sutra, četvrtak, 26. maj. Tema zajednica srpskih opština, implementacija dogovora o pozivnom broju za Kosovo. Evo. Kaže, slušala se Drago Šubara šalje, kaže, tačno je da je Tito bio zlotvor, ali on je samo nastavio ideju kralja Aleksandra. On jeste nastavljao neke ideje kralja Aleksandra, mada čak i to nije bila Aleksandrova nužna ideja, i Aleksandra je nastavljao nečije. Ali ipak, znate, gospodin Šubara postoji, čini mi se, razlika među toga kada nastavlja, kada neku tu ideju preuzeo Aleksandar pre Jasenovca. I kad je Broz to radio posle Jasenovca. Naprosto, mislim, slažemo se vi i ja, nemojte me shvatiti pogrešno, nego samo hoću da kažem da je Brozova zamisao, njegova ideja, nema veze nikakve ni sa Jugoslovenstvom, čak nego on je u tome prepoznao okvir koji može da onako zavede diktaturu. Broz je izvršio najbrutalniju moguću okupaciju Srbije 44. i 5. Sproveo raznorazne zločine. Utro put daljem komandanju Srbije ustavnim onim nakaznim rešenjima i 68. i 71. a pogotovo 74. Kapsio, to nije prepisao nijetkoga. Ni od Aleksandra. Iako ću se mogu ja složiti da je kralj Aleksandar imao vrlo problematične neke odluke, jako bitne, ali za ovo, za Broza sigurno nije kriv. Za Broza su krivi, ajde se ne lažemo, znači, Staljinova lakomislenost, a negde i oholost, ali prvenstveno sklonost Velikobritanaca za spletkare. I da u sred rata menjaju saveznike, o tome je osnovno George Orwell napisao knjigu.
i tako dalje, i tako dalje. Znači, veliki pozdrav svima, hvala vam na slušanju. Ovo je bila emisija Kontra Spin, da završimo, kažem, u nešto povoljnije i pohvalnije svetlo, a ne sa brozom. Marko Đurić najavlja da će sutra biti nastavljeni, da se nastavljaju briselski pregovori, znači tema zajednice srpskih opština i implementacija dogovora o pozivnom broju za Kosovo, znači to implementacija znači primjena na srpskom jeziku, a ne na ovom koji priča Marko Đurić. El, šta će oni da primenju, vidjet ćemo, ništa dobro ne može se očekati tih pregovora, ali za razliku od vlade Srbije koja ništa ne radi da bi vraćala koliko god može nadležnost države Srbije nad okupiranom pokrajinom Kosova i Metohije. Naprotiv, ne samo da ne radi ništa, nego radi da dodatno oslabi naš položaj na Kosova i Metohiji. Dotle, čitam sada vest, Tanjungovu, današnju, Španija, dve tačke, nikada nećemo priznati Kosova. Ministar spoljnih poslova Španije, Jose Manuel Garcia Margalj, poručuje da ta zemlja nikada neće priznati nezavisnost Kosova. Margalj je posle sastanka sa ministrom spoljnih poslova Srbije, Ivicom Dačićem, probudio Dačića, verovatno, rekao da se ove godine obeležava 100 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa dve države, kao i da je to za to jedan od ključnih stubova, kao i da je za to jedan od ključnih stubova španska podrška teritorijalnom integritetu Srbije. Mislim da gospodin Margalj ne zna šta priča. To, ta podrška našem teritorijalnom integritetu, to je najbrži način da vas zvanični Beograd omrzne. Samo mu pravite problem. Konstatujući da Španija podržava i put Srbije ka članstvu u EU, ovo bi Španci mogli da preskoče baš, ovo ne moraju više da nas podržavaju. Hvala vam, Španci, ne morate podržavati naš evropski put. Margalj je rekao da ekonomski odnosi nisu u skladu sa političkim, odnosno da su izuzetno skromni i da bi trebalo da se poboljšaju. Ma jok, mi gospodine Margalje, najviše volimo da nas muzu Nemci. Hajte sad vi da predlažete nekakve obostrano korisne ekonomske odnose, taman posla. Mi najviše volimo da nas muzu Nemci, da nam otimaju zemljište i da nas muzu Hrvati, da nam Ivica Todorić otvara 700 miliona ideja. Uhapsili smo Miškovića, zašto? Nemam pojma. A Vladimir, a Ivica Todorić se raširi po celoj Srbiji. Tako da to je ekonomski, to su ga ekonomski odnosi kakvi nama prijaju. Znači, ako hoće Španija da ima bolje ekonomske odnose sa nama, mogla bi kao Ivica Todorić da počne da organizuje potpisivanje peticije protiv ćirilice. I onda će Španiji biti otvorena sve ovde, sva vrata. Dotle, žao nam. I tako dalje, i tako dalje. S ovom gorkom ironijom ipak da pohvalimo Španiju, eto, jednu državu. Eto, postoji makar jedna država na svetu, izvinjavam se, postoji najmanje dve, pošto je Kipar onako više puta izražavao spremnost i rešenost da nikada ne prizna Kosovo i Metohiju. Kosovo, u stvari, kao narod. Znači, oni su rekli da, znači, da oni to neće uraditi čak ni ako bi Srbija priznala Kosovo. Što automatski znači da je naš prijem u Europsku uniju nemoguć. Potpuno nemoguć. Ali dobro. Zašto nemoguć? Znači, ovih 22 države, 23 koje su priznale Kosovo, nikad nas neće prihvatiti bez, sa Kosovo i Metohijom. A čak i da mi budemo toliko nenormalni pa da se odreknemo Kosova i Metohije, takvu krnju Srbiju Kipar nikada ne bi, Kipar koji takođe ima pravo veta i da blokira naš pristup ili bilo čiji pristup Evropske unije, Kipar neće nikada dozvoliti da tolika država bez Kosova uđe u Evropsku uniju, jer to bi značilo da je Kipar priznao Srbiju bez Kosova. A to su rekli da nikad neće uraditi. Čak neko Srbija pristane nezavisnost Kosova. Eto da se postavimo i toga. Kažem, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Kontra Spin, odnosno protiv zamajavanje. Za mikspultom je bio Saša Ilić, za mikrofonom moja malenkost Miodrag Zarković. Čujemo se najverovatnije sutra, nisam siguran, bit ćete obavešteni ako vas zanima tokom dana. Trebalo bi da imamo emisiju sutra u 18 časova, ali postoji mogućnost da ne budem u Beogradu, pa o tome više ću znati tokom sutra. A ako se sutra čak i mi mojđemo, svako se čujemo preko sutra u 18 časova. Emisija Kontra Spin, odnosno protiv zamajavanje, je završena. Pozdravljam vas, poštovani slušatelji, do sutra, odnosno najkasnije preko sutra. Doviđenje i prijatno.